Preda mnom je velika odgovornost, obzirom da sam dobio poverenje od drugi put gradskog odbora da predvodim stranku u Novom Sadu. Svestan sam da to pre svega nosi veliku dozu obaveza, a tek po tome prava. Ubeđen sam da ću uz podršku svih članova stranke u Novom Sadu uspešno predvoditi stranku i ubeđen sam da će veoma brzo doći još kvalitetniji i bolji ljudi od mene na čelo Srpske napredne stranke i na čelo i Novog Sada. Pred nama su izazovi lokalni pokrajinski izbori i pred nama je i veliki izazov da se još više vratimo ka članstvu, da razgovaramo sa članovima, simpatizerima, sa građanima. Često ljudi poneti izvršnom vlašću i nekim odgovornim funkcijama dođe do jednog otuđenja ili udaljenja, ne ni zlonamernog, nego prosto po jednoj inerciji od članstva i ono što moramo svakako više raditi to jeste na toj komunikaciji članstva sa visokim predstavnicima, odnosno funkcionerima stranke. To je moj zadatak, to je moj cilj i to je moja odgovornost. Za sve ono što nije valjalo stranci i u prethodne 4 godine sam apsolutno ja odgovoran, ali mislim da je toga bilo sve manje i manje i da kao gradski odbor funkcionišemo veoma dobro na nivou cele stranke.